Αυτό το σάγιο το κυβρίτο. Το προκαμψί, πολύ κυβρίζει τη σαφήνα του πάρα. Ηλική τόλμο, με βέρου γιουτή και μου γιοντέρι του Σάβη, Σάβη Τσουμπίνο, μας πηγαίνει ο A ne, a gospođo, malo lijevo, malo desno, malo joj ispadaju dijelovi. Pogledajte ovo, pogledajte gospođu iz vrtića, tetu iz vrtića, kako, pići, ne može omest ništa, ne preko staze, ljudi, ne preko staze. A kad bi se gospođo barem sad u balone malo, pogledajte koja je akcija, skupljajmo balone. Kako je ovo dobro bilo zapravo. Jedno tako spontano događanje. Sad može još malo muzike iz našeg studija, može. Jer ova manifestacija je i sportskog karaktera, ne samo maškaranog. Jer neki koji ovdje voze su i pripiti. Eto, je tako, vi ste trezni, je tako. Evo ga, pod lipom 35, naša ekipa Gornje Kraji, Zmatuju su nam prišli. Od svakoda su nam prišli ovo partijun pelace od neka. Evo imate vi Mad Max varijante, imate Taekwondo, Kung Fu, Ninja. Klauni, dakle ne postoji gotovo grana ljudske djelatnosti kad nije zastupljena na tematski ovo leto, a evo ga prišali naš arapski investitor. Ti. Aha, to za lepo vidjeti je naravno. Aha, mene su napisali amerikanska vozila, po starinski. Dakle, ukida se kategorija amerikanska vozila zbog velikog prijateljstva s Rusijom. S obzirom da je puno Rusi kupilo nekretine, odlučili smo ukinuti naziv amerikanska vozila. Hvala ti, evo tu je bil naš prijatelj Hlanuda kam je poveden. Hlanuda, nisam znao da je to tvoje porijeklo pravo, ali nema veze, ne smije reći. Identitet će ostati nepoznat za sada našeg investitora. Dakle, treba reći da se to ne zove amerikanska vozila, nego nagrada za lepo vidjet. Ili ti ga, kao se to reče, umjetnički dojam ili najlepše ne znam ča. Dakle, dame i gospodo, najlepši će dobiti nagrade, uskoro ćemo ih vidjet. Ali to nije sve, rekao bi onaj na televiziji će prodava noži i sapun. To nije sve, jer nakon amerikanskih vozila, dajte nam aplauz za ovo indijansko selo. Ima kibi nakade. A? Ima kibi nakade. Ni više vinare, kli su da ne smeš više dobiti vina. Barbara, kad nikad ne propusti Balinjerado, treba reći, prije nego ću najavim ovu ekipu iz Evrope, Barbara je ovu masku storila v avione na povratku iz Amerike. Dajte njoj veli aplauz. Ja to Barbara... Barbara je v avione delala masku. Evo još jedna ekipa in Bambo Veritas, naši prijatelji iz... Lovrano, Opatija, svi su unutra, jako vela kompanija za maškare. Evo ga, jedan mali va formule, dajte mu, evo va formule, jedan, dajte njemu aplauz, to isto alegorijsko kolo. Onda je tu isto jedna dama, a to je Mona Lisa. Mona Lisa, direktno iz Louvra, je arrivala tu kao našu Opatiju, maštovito, duhovito i prekrasno, a pomalo i erotično. Onda jedna bubalica ju je preteklaska stva piše. Stand
dali aplauz, tebića su se maškarali. A znaš šta, ja ne arivam vidjet, jer o patici klasično ne pokazuje emocije, ča je dobro. Ali ako nam uskoro dođe Kolinda u goste, ča ćemo ispast je da nepristojno. Evo, jedna ekipa, Pirati sa Kariba. Inače, Smartuji. Smartuji su mi svi Pirati sa Kariba. Evo ih kauboji iz Bošeničke Drage i Bošenic. I s njimi su i Daltoni, dajte veliki aplauz. Lepo kompanija, bravo! Nevera Spartina, piše joj učenice da je pokinjenja veliki aplauz u pravi kraj. Amerikansko vozilo. Salva, daj samo malo! Malo, čekaj se da se ovdje, malo, malo! Pa ti Salva, Salva! Zapadnije, kako se zove onaj fiziko? Kjeta, kjeta! Ari, malo je vino, mala Ljubić! Ljubić, naš ovdje ekonom. Evo jednog čobanina, koliko dobro vidiš. Zato ti zapade sveš i trebaješ do ružica. Srećinu otpusta. Oh!
žedu nama.